Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu Slobodano Parušić. Danas ćemo otvarati, kao što vidite ovdje, Super Magical Chest. Kao što smo vam obećali u prošlom videu, kad smo dobili bandite iz Legendary Chesta. Naravno, u Super Magical Chestu ne može se dobije legendarna iz bilo koje arene, može se samo od 4. do 7. u ovom slučaju, pošto smo mi 7. arena. Više bih htjela da dobijem log, on je u areni 6, on je bio bi srećan da ga dobijem ako bude legendarna. Da, i ja više ne znam, ne bih više dužio, možemo odmah da krenemo na otvaranje. Evo, pozdrav za ovaj klan, pozdrav za sve. Idemo na free chestove, ajde. 68 golda, 2 gema, Inferno Tower i Archerke. Idemo dalje. 69 golda, 1 Hog Rider i 8 Royal Gianta. I sad ono najbolje, Super Magical Chest, zbog koga i pravimo ovaj video. Možemo da krenemo. Idemo. 4700 golda, 29 Elitnih Barberijana, 163 Canona, 207 Royal Gianta, opa odmah Epic Giant Skeleton, 104 Elixir kolektora i bit će legendarna, ova obična Witch, 10 komada i bit će legendarna, ljudi, Super Magical Chesta. 3, 2, 1 i... Miner, dobro je, može i Miner. Otvorili smo novu legendarnu, dobili smo Minera iz Super Magical Chesta. Stvarno, eto, počasti nas i on sa legendarnom. Super. Eto, imaš 2 legendarne koje ja nemam, mogu sad na tvom telefonu da ih isprobam. Pogotovo Bandit, on je ekstra, ali Miner nije loš. Tako da... Eto, završili smo i ovo otvaranje, nadam se da vam se svidjelo, mi smo bili Ilija i Luka. Mogu sad Giant Skeleton, koliko ga sam da, možeš ga upgradeovati na level 3. I na level 4. To bi bilo sve za ovu epizodu, nadam se da ste uživali, mi smo bili Ilija i Luka i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Veliki pozdrav od nas. Ćao!